шика злой, шпили сырцы поняче, и наш старый родяче, поняче, поняче, родяче, родяче. Кровь-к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 ровь
Najlepših želja, vreme ljubavi i praštanja, vreme ljubavi i mira, vreme spokoja i radosti. Rado mu se u srcu i u duši istinski molimo se da na Božići rođenje Isusa donesu mir i blagostanje, a po najviše zdravlje i sreće. Lepo jutro, Boga mi lepo, bolje jutro. A gori dobra lapica, a de mi je poladica, još niko ne ustaje. O, dobro jutro, baba. Ajde, ajde! Ima li vatre, deda? Ima, evo, razgovala se. A ja se pita, gde si ti? Srećno ti, bolje jutro! Hvala! Hvala ti, divko moja mila! O, sokolovi moji dragi, spremite se, obučite se, idemo u šumu da sečemo banjake. Da, ja ću se već u buku, malo te košlja, sve kapa. Hajmo. Treba iši za dedom po banjanje. Cigure u šumu, krećemo svetu, drvo da sečemo. Lave spasa djekuje, škripac snega pod nogama se čuje. Evo našeg banjaka, evo našeg rođaka. Prekrstite se i recite da nam pomogne Bog i da nam bude dobar današnji dan. Neka Hristovo sveto drvo podari nam sreće prvo, neka tamjan zaviriše, neka veselje kuća diše. Onda Inje sa badnjaka skreće, na ramena ga postavlja da ga kući ponese. Pred kućem se on u stranu skloni, a ja badnjak uz kuću prislonim.
Za vernika nema veće sreće, kad u šumu pobadnjak se kreće. Tad se skupi i staro i mlado, pobadnjak se uvijek išao rado. Običaj tu su davnina, prenose se sa oca na sina. Ti sad imaš obavezu svijetu da preneseš tu sume detetu, da veruje Boga i da voli bližnjega svoga. Šanje ti zvijezu naš i šaja, šanje ti puno šeća bez kraja. Šanje ti ljubavi, ispune sani, naš reze banji dan. Sprema mama, sprema baka, tu su jela svako jaka, a trpeza banjeg dana krije razne pasne čakonije. Tu se baš svašta nalazi, suve, žive i orezi. Za Božić kove se šta prohte, raz za jelo, kolač i torte. Se hvata i pucaju puške, deda reče mi smo glave muške. Hvataj razan nas dvojica, ćemo pečenicu u kuću da unesemo. Ženska čelja dimaju u kući, desno mnogo moramo preko praga ući. Gromoglasno deda ulazeći reče. Dobro večer, čestit Božić i banje večer. Dobro večer. Česti tri i vaša pečenica. Dobro večer, česti tri i banje večer. Dobro večer, česti tri i vaš banjak. Dobro večer, čestit Božić i banje večer. Dobro večer, čestit ti i banja sa vama. Dragite moj pilić. Sad ih tražite pilić moj. Na opu, sve mi mučik. Danas kad ljubim banje drvo, na svoje bližnje pomislim prvo. Za one koje poštujem, volim, dragom se Bogu za zdravlje molim. Nazdravljam ti banje drvo, nazdravljam tebe prvo, nek veselje kuću ukrasi, o nevolje Bog nek spasi. Sva divota dom u tvome, tu u srcu leži mom. Srećno banje veče. Noć prekrasna i noć pijana.
Dobro jutro. Hristos se rodi, srećan Božić. Dobro jutro, srećan bio. U ovu kuću sreću za nas je, vajem se da se rodi. Oj, Badnjače, Badnjače, ti naš stari rođače, dobro si nam došao i u kuću ušao. Donosiš nam mnogo sreće, svakog dobro pune vreće. Koliko varnica, toliko parica, toliko srećica, ovaca i jaganjaca, ti na Hrista javljuješ, slaviš i kazuješ. Neka sveti banja kucik, zore okitio naše dvore, da nas greje u sred mraka, sveta vatra sa banjaka. Običaje što nasledih i od tati i od dede, bogato su moje pravo, zaista puno vredi. Od njih sad nah ja za Božić, to veliki srpski dan, kad se rodi Isus Hrist, slava Bogu venčan. Česnica se taj dan lomi, umesila rano mama. U njoj razno obeležje daju komad svima nama. A u njoj pre svega u desetak redaka, zarad duša naših i duša naših predaka. Česnica je hleb od brašna, soli i vode nenačete, sa izvora il kojim bunarom teče. I štabićem drena leske, a rukom se jača orača, podmešeno je testo da nas u svemu ojača. Toga dana običaj je, od davnina korem vodi, da se skupa pozdravljamo, uz mir Boži Hristo se rodi. Običaj žive davni, a mi Srbi pravoslavni. Tradiciju nastavimo i potomstvu ostavimo. Tako bilo, tako bit će, Srbin slavi i slavit će. Neka nam je vera čvrsta, krštimo se sa tri prsta. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Thank you.